did the posters, yeah. What Plastike. Nema veze, oni sipaju plastiku lošije. To me pove. Plastika je ko plastika ili pa tako isti kuje. Možda može, pazi, ako si 10 godina, možda može nešto da... Ne, ne si zame, plastika je nešto da... To je 57, ne je pivo u roku. Ne znam sad da vam ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, sad kad je dušan teko to. Jedan i deset.